Hola drugari, samo sam teo da vam pokažem gde ću da provedem narednih 10 dana u totalnoj tišini, da vam pokažem prostoriju u kojima ću to da napravim. Ovo je ulaz u pećinu, sada ćemo da uđemo unutra da vam pokažem na šta liči to iznutra. Kopali smo ovde I bombardovali 2 meseca, završili smo pre neki dan I danas ulazim u ovu prostoriju da provedem narednih 10 dana u potpunoj tišini, meditaciji I molitvi. Krevet, natkasna sa knjigama, stolica za meditaciju, ovde će da dođe sto, da stavim kompjuter I da pokušam nešto da napišem. Javljam vam se kad budem završio posle 10 dana. Ćao!